Deca su u vrtiću Mrvica mogla da nauče osnovna pravila ponašanja u saobraćaju, koja su ključna za njihovu bezbednost. Uz igru i radionice predstavljene su propisi, učesnici, kao i koji su najrizičniji oblici ponašanja. Predsjednik Skupštine grada Zdravko Jelušić kaže da nikada nije rano krenuti sa ovakvom vrstom edukacije. Ako se saobraćajna kultura izgrađuje praktično od obdaništa preko škola, budite sigurni da ćemo imati nove naraštaje koji jesu spremni da se uključe u saobraćaj na takav način da se odnosi u saobraćaju ne uređuju drakonskim kaznama, nego jednostavno edukacijom kroz sve vreme odrastanja ljudi. Ovaj događaj su u predškolskoj ustanovi Radosno detinjstvo organizovali uz pomoć Instituta za bezbednost u saobraćaju. U ustanovi zaista veoma bitna bezbednost dece, edukacija i roditelja i dece radi, kako sam već rekla, njihove bezbednosti. Pri tome imamo izuzetnu podršku ove grada u organizovanju ovakve manifestacije i moja je samo želja i nastojanje da u takvim poduhvatima i dalje nastavimo da radimo i poboljšavamo, unapređujemo i decu prosvećujemo i roditelje naravno i u daljem periodu. U saobraćaju, Institut za bezbednost saobraćaju u saradnji sa ustanovom Radosno detinjstvo sada već tradicionalno svake godine organizuje dane bezbednosti u saobraćaju, a sve u cilju znači da pomognemo mlađima, jer kao što svi znate Novi Sad je proglašen za prestonicu kulture, utičemo na formiranje te saobraćajne kulture kako bi u narednim godinama i decenijama dobili jedne bezbedne generacije učesnika u saobraćaju, a samim tim je li ostvarili cilj smanjen broj poginulih i povređenih. Na ovom događaju su učestvovali i saobraćajci, vatrogasci i radnici Doma zdravlja. Oni su deci približili i demonstrirali poslove kojima se svakodnevno bave.